Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Jadranka Jevtić, a vi gledate emisiju Profil. Večera sa nama je Dušan Borković, auto as, leteći pančevac. Ili mogu tako? Može. Hvala na pozivu, čast mi je što sam tvoj gost. Da li sam još nešto zaboravila? Auto as, leteći pančevac, zaboravila sam. I najviši, za tako me se predstavlja, najviši automobilista na svijetu. A i tata. Posto si tata, čestitam ti. Pa umeđu vremena, od kad se mi nismo videli, imam sad čerkicu, dve godine i tri meseca ima. Tako da to mi onako... Ovom prilikom je pozdravljamo, mašemo. Mog malog Miša, da. To mi je onako najveća, mislim, svakom roditelju najveća radost koja može da se osjeti u životu. Još pogotovo što to, ona se rodila krajem 2018. A meni je ta 2018. bila vrlo teška trkačka godina, da kažem, s obzirom da sam do poslednje trke u pretposlednje, to jest vodio u šampionatu Evrope, i onda sam imao tu jedan peh, dobio sam jednu diskvalifikaciju. To se dosta pisalo u medijima, gde su me neki navijači napali. Pa su te napali? Pa ne, jesu, to mi supruga je bila trudna, pa sam onda ja tu nekog navijača koji udario, pa su tu snimile kamere, a to je bilo van staze nekoliko sati posle trke, gde su oni mi diskvalifikovali i uzeli bodove iz prethodne trke, što je presedan, to apsolutno se nikad nije desilo. Hteli su da me diskvalifikuju, da mi uzmu tu šampionsku titulu, i na kraju su mi uzeli, završio sam treći u šampionatu, što je opet veliki uspeh, ali opet dokle god ste prvi, nekako to idete ka tome. Dobro si mi rekao šampion. A onda posle toga, mesec dana posle toga, je došla čerkica, tako da sam malo zaboravio taj gorak ukus koji sam imao od sezone, i ona mi opet dala neku pozitivnu energiju i veter u leđa da želim da budem još bolje. Do duše, 2019. godine opet bila malo teža, jer sam se malo bavio, posvetio porodici i detetu, ali naravno vozio sam i dalje sezonu. Vratio si se u 2019. na rally, ili tako? 2019. sam vozio i dalje TCR Evropu, međutim tu sam imao jednu novu diskvalifikaciju, pa nisam završio tu taj... Zašto sada? Tu imao sam nekoliko... Ne, imao sam nekoliko, već sam, pošto sam dobio skoro, pa da kažem, žuti karton te trke u Monci, kad je bila ta famozna, da kažem, tuča sa navijačima. To ružno zvuči, pošto ja jesam familiran, da kažem, i normalan čovjek, nisam agresivan po prirodi, ali jednostavno trke su... Baš se sve začudilo. Trke su, to je adrenalin koji ne može se objasni. Vi imate, vama je život u opasnosti, meni od moje devete godine, ja sam 27-28 godine u nekom stresu. Ja možda to meni ne izgleda stres dok ja vozim, ali dokle god, to ostaje sve negde u malom mozgu. I sad vi idete, ne znam, velikim brzima, vas neko udari, gurne, ulažu se veliki novci, gledate opet ko vas gleda, sponzori, predstavljate državu i tako dalje, i onda vam uništi šampionat neki takmičar, vi tu dođete da se svađate. To je normalno, na primjer, u NASCAR-u, na primjer, u Americi je to normalno. E sad, normalno je to i ovde, dokle god im ne budeš trn u oku. Sad, da li je, ja nisam hteo, svi su govorili zato što sam Srbin, zato što je morao da pobedi Španac ili Nemac, zato što sam bio pogrešno možda brendu automobila, jer u tom trenutku, je neko više dao para. Velika politika je tamo, igra značajnu ulogu politika i prodaje automobila samih, jer svetsko prvenstvo, pa tek onda ide evropsko, to su dva najjača šampionata. E sad, vi imate šampionat Kine, šampionat, ne znam ja, Rusije i tako dalje, svi oni gledaju ta dva šampionata. I sad, koliko će se prodati automobila u Kini, zavisi opet od evropskog i svetskog, jer su to, kažem, najjači šampionati. E sad, ja sam tad vozio Hyundai, možda je trebala pobedi Cupra, mi smo se tad, kažem, posvađali. Jesi vozio Citroen? Vozio, da, to je bilo 2008. kad sam dobio, i to taj, pričat ćemo o tome, gospodin Dragoljub Lekić mi je najviše
tada mi je pomogao puno u karijeri. Ovom prilikom ga pozdravljamo. Pozdravljamo, od... Danja, divan čovjek. Divan čovjek. Ja ga uvek pozdravim i ovaj, da od njega nisi imao pomoć i tada da taj neki tu podršku i taj vetar u leđa ne bi... Mi smo se te godine upoznali. Da, to je 2008. Ja sam radila ovo tada. Ja sam tada dobio Citroena, pa posle toga Mitsubishi Lancer Evolution 9 i onda sam otišao na Evropsko prvenstvo 2011. godine sa tim Lancerom koji sam od njega dobio i uspio sam se izborim, postao sam šampion Evrope. Znamo, ja sam radila PR tada, te godine. Jeste, tako da, tačno. Jedan od mojih boljih direktora u mom životu je bio gospodin Lekić i Đorđe isto, i ovom prilikom ih oboje pozdravljamo i takođe i Voju. Voja da mi je čekum, da. I tako da 2019. godine sam ja možda malo izgubio. To sad kod svakog sportista drugače odredi. Sve se kaže, imamo srpski inat, Nole kad ga sruše, on se vrati najjače. Međutim, ja sam tu možda malo klonuo, još mi se rodilo i dete, 2019. to je 2018. i onda je krenula nova sezona. Ja sam tu malčice izgubio volju, kad sam vidio na koji način sam izgubio šampionsku titulu, toliko sebe dajem i ulažem i život u krajnjem slučaju. Dugo voziš ti. Tako je, i onda imate šansu da budete iz Srbije neko ko je pobedio sve te vozače evropskog kalibra sa ogromnim budžetima i tako dalje, da predstavite i Srbiju i sponzori sebe u najboljem svetlu, onda vas oni na takav način srušaju. Sad 2019. godine su me na nekoliko trka gde sam vodio, dobio sam udarce od takmičara, međutim, borim se ja, guram se ja, nije to sad sporo, nego problem je što kad ja guram da dobijem diskvalifikaciju, oni nisu dobili. I onda me jedan Francuz udario na jednoj trci, prilikom brzini 240 km na čas od pozadije, ja sam se tu okretao, sva sreća, ja sam bio prvi u tom trenutku, kad me udario, iza mene je bilo 30 takmičara, nijedan me nije pogodio, da me je pogodio bilo ko, sigurno bi me ubio, a ja sam to nekako prešao preko toga, on nije dobio diskvalifikaciju. I sledeće trke sam opet imao, sa nekim drugim takmičarem, mislim da i on čak... A što nije dobio diskvalifikaciju? Ne znam, to sad nisam, ja sam otišao posle u kući, ne znam, to su sad takva, kažem, politika. Oni su, sudije i direktori trke su videli to na jedan način, nisu ni pogledali kamere, šta se sve dešavalo iz mojih kola, iz njegovih kola, nije ni bitno. Uglavnom, sledećoj trci sam opet dobio jedan udarac, gde sam izgubio opet trku i... Ja sam tu došao nekako do boksa i stao sam ispred i ja sam došao, sam se svađao, jesam, ali onda je tu došla ozbiljna grupa ljudi, tu su se sad svi u boksu su se rastavljali tamo vamo i sad tu je bilo je onako kišovit, počela padala kiša, to je tokom trke, bilo onako mokro, tu je bila i moja supruga i sad kako smo se mi svi tu, da kažem, onako drali, ljutili, svađali, gurali, ona se okliznula, ali normalno digla se odmah, ništa, niko nije nju udario ili nešto se desilo. Međutim, oni su izbacili odmah u medije kako sam ja neku tamo ženu napao. I ono što je mene najviše povredilo je to što su se ovde mediji neki preneli tamo što su strani mediji rekli, a strani mediji su rekli ono što su im Francuzi rekli da se napiše da bih dobio diskvalifikaciju. E sada, onda su to uzeli ovde neki opozicionari, to sad stoji nekim medijima, kako sam ja napao neku tamo ženu. A u stvari moja supruga je pala. Ona je normalno dala demanti da se okliznula, da nima nikakve veze, ustala za sekundar. Niko nju nije dirao. Ne ja, nego niko. Jednostavno samo što je bilo štiklama, bila gužva i tako dalje. I ona je objasnila što se desilo. Međutim, ne želim ni da govorim ja imena da im dajem na značaju. Kažem, neki opozicionari su uhvatili da bi mene blatili kako sam ja neki napasnik. Ali Dušane, to i nije uspelo, zato što cela Srbija zna kakav si sportista i kakav si čovjek. Ti si jako miran karakterno, ti nisi... Pa na stazi nijesam, na stazi se normalno borim, ali sad moja čerkica, ja imam čerkicu, sad će ona to sutra da vidi, tako da u jednom trenutku mi je bilo da sad uzmi lepo da tužim sve, da bi neko nešto rekao, mora da ima neki dokaz da se nešto desilo, ne može da sad rekla kazala tamo, ja sam sad rekao da je, ne znam, neko nešto uradio i to nije novinarstvo. E sad, ja sam to generalno sve zaboravio jer idem dalje, jednostavno život ide dalje i ja želim da pravim neke
nove rezultate, a moja familija zna ko sam je, šta sam i moje dete sada već zna, znaće još bolje kad bude još malo odrasla, tako da te 2019. godine sam onda odlučio da postavim trku s obzirom da Srbija Rally, to se zvalo ranije Ju Rally dok je bilo Jugoslavija, traje već, to je bilo ove sad 53. godine, znači 53 godine za redom se takmičenje odvija, a 28 godina nije pobedio Srbin. Stalno pobeđuju stranci, pošto je jako takmičenje, vodio se za Europski rally trofej, onda dolaze, ne znam, iz okruženja sa Balkana, i ne znam, i Rumuni, i Bugari, i Mađari, i tako dalje. I nikad Srbin nije pobedio. E sad, i tad kad je Srbin pobedio, to je bilo 2090. Mislim, druge, tad su bile, vada, sankcije, šta god je bilo, nisu mogli stranci ni da dođu, pa je pobedio Srbin. Inače, sve vreme pobeđuju stranci, onda sam neko rekao, dogovorio sa timom, da nas više, ja nisam specijalista za rally, ja sam više vozio kružne trke i sve ovo što priča su kružne trke na evropskim i svjetskim takmičenjima, ali rekao, mislim, svakako ću se navići brzo, uzeli smo dobar automobil Škodu Fabiu R5, jedan vrhunski zaista automobil za rally i došao na, vozilo se na krenulo iz Vrnjačke Banje rally, na obroncima Goča i Koponika tamo ka Brusu i vrlo su zahtevne bile staze, ja sam morao se naviknuti na suvozača, morao sam se naviknuti na automobil sa 4 pogona i već na toj prvoj trci sam ja mislim nekih 5 minuta prednosti pobedio u odnosu na Mađara i jednog Bugarina, tako da vratio sam u srpske ruke tu pobedu i trofej i onda smo prošle godine 2020. kada je krenula cijela korona i sve ostalo, nismo znali sad opet šta ćemo voziti i tako dalje. Menjala su se pravila iz sekunde u sekundu, krenulo vanredno stanje, nama tek trebala krene sezona, onda odjednom promene. Onda sam odlučio da opet učinim neko dobro delo, pa sam u Pančevu pomagao. Svaki dan sam nosio namirnice penzionerima, to sam odlučio. Da, videli smo tu akciju, propratili su mediji za taj deo. To je prvo, ja sam, uvek imate taj neki vaganje, da li je dobro reći, pošto sam to radio ja na svoju ruku, ja sam želeo da pomognem penzionerima i ja sam išao sam lično da kupujem namirnice, dnevno sam mogao, ne znam, između 30 i 50 ljudi da obiđem, pošto traje, ja sam mislio to može više, međutim napunim pun gepek i onda tako sam išao, dobio sam listu svih penzionera i onda sam išao, ja kao Dušan Borković želeo da im pomognem, ali onda opet... I šta su ako, tebi, šta su ne, oni vam su oduševili, ne, da. Zaista su svi bili oduševljeni, svi su bili divni, presrećni, počnu da plaču, tako da ljudi su zaista su divni. Ja normalno dam im savjet da slušaju stručnjake, da slušaju predsjednika države, da slušaju ljude koji vode računa o njima, njihove savete, jer oni njima misle najbolje, da ne sluše koje kakve gluposti, da ne kažem da korona nije ništa i tako dalje, jer je to bilo, namjerno su pokušavali da govore kako ovo u stvari nije ništa, mislim, želao sam da im ja dam neki onako moje lično mišljenje i savet, oni su me naravno svi poslušali, međutim, onda je bilo, mi smo postavili na društvene mreže, naravno mediji se jesu javili, jer je bilo, ako ja dajem dobar primer, možda će se priključiti još raznih nekih ljudi da mladih... Da li su se priključili? Pa ne, nisu, ja nisam imao tu grupu kao grupu, sigurno da jesu počeli da pomažu sa ovo je bilo negde moja inicijativa i ja sam sam to išao sa ljudima iz moje familije, sa supruginom sestrom najviše. Ona je mlada, pa smo onda mi išli tako da vozimo, a drugi, ja želao sam da dam neki primjer da se to nastavi i da se u drugim gradovima neke javne ličnosti ili kako god, ne moraju budu javne ličnosti, kogod može da pomogne, da pomogne. E sad, ono što ostalo... Lepo tebe. Pa, mislim da to treba svako da kad su... Mi se Srbi, da, mi smo Srbi takvi da kada dođe teška situacija, se pokažemo, a dokle god je situacija da ide ok, onda gledamo kako ćemo jednim drugima malo da potujemo nogu i da ovaj drugi možda ne uspe jer neko drugi je neuspešan, ali ja ne želim sad ulazim, to je neka psihologija koja, nisam psiholog da mogu o tome da stručno pričam, to je opet neko moje
lično mišljenje, šta god da se uradi ne valja. Mislim, nebitno je da šta god, jer uvek će nešto, uvek će se naći neki razlog da nešto ne valja, no to čovjek treba da ide nekim svojim instinktima i da radi ono što misli, onda je najbolje. A onda kako je krenula ta 2020-a, kako je počelo malo da se smanjuju te neke mere, počeo se otvaraju šampionati, onda smo bili dobro što sad za evropsko prvenstvo se ide, ne znam, Španija, Portugalija i tako dalje, a do tamo je nemoguće doći, zatvorili su skroz. I onda mi je bilo jedino rešenje i najbolje je da vozim TCR Istočna Evropa, pošto TCR kao Touring Car Racing je velika platforma trkačka, gde sam rekao najjači je World Touring Car i European, to sam vozio svetski i evropski. E, onda imate TCR, Touring Car Racing, Italija, imate regionalne, ne znam, imate Nemačku, Kinu, onda imate Evropa, Benelux. Tamo. E, ja sam vozio regionalne Istočne Evrope, sad pošto ima TCR Amerika i tako dalje. Ja sam vozio Istočnu Evropu, to su bile trke, ne znam, Hungaroring, Brno, Češko. Vidit ćemo sada još malo, pokazat ćemo gledocima snimke i Hungaroringa gde ste bili i gde vam je, na Srbija Rally gde vam je bio suvozač Igor Marković. To je bilo na kraju posljednja trka, da. Možemo prvo da pogledamo te snimke pa onda da komentarišemo. Možemo. Evo da uživate gledoci sada u autotrkama. Bravo, that's cool.
Evo, pogledali smo vrlo hrabro, vrlo brzo, čestitam. Hvala, nema na čemu. Jednostavno, kad je krenula godina, ja sam sad bio šampion i došao sam kao neko ko je bio u najjačim svetskim evropskim trkama. I onda je TCR Istočna Evropa je kao u tenisu, ne mogu da kažem sada da je nešto loši, ali kao ATP 250 ili 500, pa imate gore one 1000 masterse i Grand Slam. E sad ove kao da Nole dođe na neki malo manji turnir. Ja sam tu bio veliki favorit, ali opet sam imao pritisak, jer uvek možete, ne znam dobro te vozače iz, ne znam, Poljske, ima iz Austrije nekih vozača, iz Češke, Slovačke, Mađarske i tako dalje. I onda ne znate šta da očekujete, a dolazite ka favorit i svi hoće da vas, mi to ne znam sad kako bi mogao žargonski da kažem, ali svi hoće da vas pobede, to je najlakše, ali hoće da vas, kod nas u trkama to su malo agresivniji, žele da vas pojedu bukvalno i da vas samelju, da, i već na prvoj trci sam na grobniku kraj, u Hrvatskoj, jer smo, kažem, odlučili da budemo blizu naše zemlje. Dakle, šta god da se zatvore granice, da mogu ja i tim i familije, sad eto, rekli smo im familiju, da se svi vratimo što brže, bezbednije je i više volim da sam u Srbiji, pogotovo kad je ovakva situacija, ne daj Bože da se neko zarazi tamo, da moramo da se vratimo, više volim da budem kod naših doktora nego u inostranstvu. Iz tog razloga smo, kažem, odlučili da vozimo to. Međutim, pobedio sam na te dve trke, obe trke. Onda sledeća trka u Slovačkoj opet sam pobedio, pa sam opet... I na kraju sam želeo da imam 100% učinak i imao sam sve pol pozicije i svih 8 trka sam Vaša pobedio. Vaša supruga vas prati na, od početka do kraja suda? Pa da, ona je uključila, ona je zaista... nije što je moja supruga divna osoba, opasna jeste malo, ne samo pre meni, nego onako poslovna, jeste poslovna žena, vodi računa. I na stazi i svuda, ona se svuda je pomalo, dobra je majka i zaista je jedno da je poželi puno. Zaista svako i one ima tu sreću. Ona je bila bivša košarkašica, ali tako? Jeste, da, to su opet davno, to sve je bilo, mi smo sad već koliko dođe, 10 godina zajedno i nekako lepu ženu ona, ste Borković oženili, lepu jeste, ženu jeste. I lepo i uspešno ona vas prati i, na svakoj stazi. Da li je to stresno za nju određeni moment, evo baš ovo što ste pričali na početku, mislim kad ste situaciju, pa ne znam, zato što ona sad već jeste stresno sigurno, ali ona je navikla već na to i uz mene je toliki niz godina i pomogla mi je da uopšte uspem u svemu, jer ja jednostavno znam da vozim, ali opet mnogo nekih stvari drugih ne bi mogao da ja sve konce sklopim. Ona uspe da sklapa sve konce i sa timovima i sa svim sponzorima i sa svim stvarima koje su važne kako u inostranstvu, tako i ovde. Tako da stresno joj jeste, ali ona se bori sa time i onako vrlo je hrabra. Ono što je zanimljivo, na primjer, na jednu trku, mislim da samo 2018. godine, kad je bila trudna, došlo do neke komplikacije u toku trudnoće i na jednu trku nije mogla da ide. Zabranili su doktori, to je joj najstresnije bilo. Što nije bila, jer ona kad je tamo, onda ona misli da nekako može nešto da pomogne. I onda smo na kraju odlučili da na sledeću trku i mimo doktora išla je na trku, jer je morala da ode. Mislim da je više stresnije bilo i gore je to što je ostala u kući nego što to je ostala kod kuće u Srbiji nego što je išla što bi išla na trku. Tako da mislim da je to jedina trka i da sada šta god da se desi ona će uvek ići na svetu. Da se vratimo sad na Hungaroring. Na Hungaroringu mi je poslednja trka bila ove godine. I tu sam ja sam već bio šampion trke pre toga, to jest nisam morao da vozim Hungaroring, međutim odlučio sam da vozim jer sam želeo da pobedim na svim trkama i da budem jedini koji ima 100% baš učinak i eto, pobedio sam tu ubedljivo za obe trke i onda me opet čekao posle Hungaroringa taj Srbija Rally, jer smo odlučili da ako smo pobedili 2019. da probamo da nastavimo tu tradiciju i da nekako to
kažem, nastavimo da ostane u rukama Srbina i prošle godine imao jesam neke pehove tokom trke, nekoliko nekih izletanja, mojom nekom krivicom. Suvozač Igor Marković odradio super posao, nije pravio greške, ja jesam, kažem, ali sva sreća, automobil je ostao u čitav i uspeli smo da završimo i taj rally, i eto drugi put za redom smo pobedili na istom takmičenju. Ove godine, ako sve bude bilo kako treba, vidjet ćemo, sad sve zavisi od pandemije. Kako stvari stoje, bit će jako teška godina opet, kako i finansijski, naravno, tako i opet sa putovanjima, za sve trke koje nisu... Trke se ne održavaju? Održavaju se sigurno, s tim što opet, verovatno ću morati da vozim opet istočnu Evropu, to se sad još uvek ne zna. Pregovarali smo i za evropsko, međutim, mislim da na nekim trkama nećemo moći ni da odemo, bit će problem sa granicama, Španija rigorozna i tako dalje, a da opet neke trke preskačem nije dobro, jer ulažu se velike novci, a gleda se kraj godine, tako da mislim da ćemo opet ponoviti još jednu istu godinu, tamo da se i ja malo odmorim, da se smiri situacija sa pandemijom i da od one tamo godine 2022. se opet pratim na evropsko i svetsko takmičenje. Uglavnom, ja se utrudim koji god šampionat dolazim da predstavljam Srbiju na najbolji mogući način, to se pušta ide na jakim velikim televizijama, nacionalnim u mnogo zemalja. Ja se uvek trudim da imam, naravno ne trudim, nego uvek je zastava Srbije tu, uvek je tu. Stalno pozdravljaš svoj grad Pančevo, gde god da si, da, bilo i... koju kraju sveta, uživo uključenje, ti si uvek pozdravljao Pančevo i to je jako lepo, ja mislim da je tvoj grad vrlo ponosan na tebe. Ja se nadam, ja sam uvek rođen sam tu mi je, odatle sam i ponikao, odatle su moji roditelji, tu sam prve korake napravio, ne korake samo za šetan, nego korak uopšte, prvi put sam okrenuo volan, počeo sam da vozim karting tu, jako sam vezan za oca bio koji mi je preminuo pre 5 godina i on je u tom gradu, jednostavno, mislim, tu je sahranjen, jako mi je teško kad odem iz Pančeva i Pančevo grad mi je puno pomoglo i uvek mi pomaže, uopšte i država, ali posebno grad, i ja sam uvek zahvalan, uvek se trudim da svuda piše uvek City of Pančevo, Invest in Serbia, da vidimo da može se privuku investitor. Ja sam, na primjer, od 2000 i... To je skup sport, duše, ne? Jeste, jako. Ja sam se trudio kad sam vozio TCR internacionalnu seriju svetsko prvenstvo, na primjer, u toku godine sam uspeo da završim svojim nekim kontaktima i vezama sa vlasnicima šampionata, da, na primjer, u Kini, na dve trke u Kini, gde ide na 4 nacionalne kineske televizije i još u 178 zemalja su išle te trke, da imamo veliki natpis Invest in Serbia, 8 metara veliki baner, i to se svaki krug viđalo, još sam plus to imao u svom automobilu. Imao sam u Nemačkoj, to sam uspeo da završimo u Austriji, Tajlandu, u Maleziji, tako da na mnogo nekih ozbiljnih destinacija i svuda se vidi Srbija i meni je jako drago. Mislim, to je bila neka vrednost od, ne znam, preračunali su preko 10 miliona eura s obzirom na koliko mi sekundi bilo i tako dalje. Tako da sam se zaista trudio da na što bolji način predstavljam, tako se trudim i sada i kažem, ponosan sam kad vidim, koliko god da se neki ljute što piše Invest in Serbia, pa meni je lepo da, i ne znam kako nekom je lepo da se investira u našu zemlju, da imamo što više zaposlenih ljudi, da ti ljudi plaćaju, te strane firme plaćaju poreze, plaćaju naše radnike, fabrike koje su se zatvorile, sada se otvaraju. Mislim, meni je to, ja nisam političar, niti se razumem puno ekonomiju, ali mogu da jednostavno saberem 2 i 2 i da vidim da je to dobro za našu zemlju i hvala predsedniku, za koga ja uvek kažem da je najbolji predsednik, najbolji političar koga je Srbija ikad imala, a jedan i najboljih u Evropi. E sad, to ne kažem stvarno tako zašto je on moj prijatelj, zašto ga volim, nego što zaista tako i mislim i grabimo krupnim kod. On voli Škodu, a ja sam vozio baš tu Škodu Fabiju. Grabimo zaista krupnim koracima da budemo zaista jedna ozbiljna zemlja u Evropi. Ja se nadam da ćemo u budućnosti imati i neki autodrom, jer to zaista mnogo znači
za bezbednost u saobraćaju pre svega, jer imamo mnogo ljudi koji vidimo, pogotovo dece koji žele brzo da voze, a voze brzo u saobraćaju. A, na primjer, Monca u Italiji je napravljena 1922. godine. Sad dobro, mi kao Srbija imamo neke razloge, ratova i svega što smo kaskali, zašto kaskamo. Jeste i vrlo poznata staza, ja se nadam da ćemo i mi imati opet tako nešto, jer opet to dobro za turizam, da dovedemo neku dobru trku, da ja vozim, da to opet dođu neki ljudi koji će trošiti pare kod nas, tu više desetina hiljada ljudi dođe na trke, tako da bit će to sve dobro, a ja se uvek trudim da predstavljam državu na najbolji mogući način. Dušane, uglavnom dečaci maštaju da budu fudbaleri, košarkaši, a ti sa autića, igračaka po podu na autosalonu. Zašto baš automobilizam? Kako uopšte je to krenulo? To jednostavno mislim da uvek ide iz porodice i opet možda ima neki gen, jer moj otac je to mnogo voleo i voleo automobile i motore. Ja sam sa 5 godina već dobio motor sa 3 brzine koji ima 80 kubika, koji ide, ne znam, 80-100 na sat, bio je baš onako prava Yamaha. Dobio sam za 5. rođendan, ja sam to tad već znao odmah da vozim. Sad kad pogledam neko dete od 5 godina, jednostavno sve to nekako ide sporije, jer deca su malo više možda sa tabletima i tako dalje. Ja sam želeo da, tada sam već, kažem, vozio. Automobil sam već znao da vozim, ne znam, kad sam imao 6-7 godina, sam bio visok, mogu sam da dohvatim pedale u nekoj zatvorenoj ulici, normalno, ne treba to da niko radi. Pošto ja promovišem bezbednost u saobraćaju, pa neki put kad kažem, malo zvuči čudno, grublje, ali... Da. Ali to je bilo pre. To su od 80. godine. Ali 80. si pazio i tada. Naravno. I onda je on, nekako uz njega sam sve to gledao, sam vidio 93. godine prvi put karting, kad sam vidio sam se zaljubio na prvi pogled i želeo sam da mi on, da dobijem karting i od 94. godine sam krenuo da vozim profesionalno, da kažem profesionalno, to vreme je bilo profesionalno i želao sam da ja budem veliki šampion. Polomio sam bi obe ruke, prevrtao sam se, mislio sam da delio su ruku u meceku, imao sam povrede neke velike, danas je velika mi je rana tu. Tako da svašta sam preživao, ali nikad nisam odustao i uvek sam želeo da vozim to neko svetsko prvenstvo, da idem, Sebastian Loeb mi je bio uzor, na primjer, to je kao Federer u tenisu i Nole, na primjer, što su uzori mladima, tako je meni bio uzor Loeb i ja sam došao 2014. od toga, vozim svetsko prvenstvo i da vidim tog čovjeka prvo uživo, nisam mogu ni zamisliti, mogu da ga vidim, a ne da vozim s njim, tako da iz porodice to sve krenulo, otac me je do posljednjeg trenutka podržavao i svaku trku od kada je on preminuo, ja uvek vozim za njega, posvetim njemu i tako će biti dok god budem vozio trke, jer on nikad nije odustao od mene, nikad je bilo najteže, bilo je jako teško, gde smo bukvalno kao porodica skroz propali, gde smo bili na kamatama, sve se rasprodalo samo da bi ja mogao da neku trku odvezem, dok kasnije nisu došli sponzori i sve ostalo, ali borio sam se i sve se to na kraju isplati. Ja tu uvek dajem savete, često pričam sa decom, često me zovu u školice i na fakultete i u srednje škole da pričam sa mladima, da u stvari poenta je da zamislite neki svoj cilj, ali da nikad, koliko god je teško, a bit će jako teško uz put, da nikad se ne odustaje. Ne odustaje svojih snove, ili tako? Tako je. Evo, ja i dan danas imam neke snove koje jesam veći deo ostvario, ali i dalje želim da uradim još neke stvari u trkama i nadam se da ću ih ostvariti. A u politici? Jedno vreme smo te viđali u skupštinskoj govornici. Pa da, to je sad, kad se priča sport, to mi uvek... Sport i politika i sport. Ne, uvek su... To je povezano sve. Jeste povezano, nego to je uvek nekako od nas tabu tema. Mnogi su se naljutili, da jesu, ali su ja bio kao aktivan i onda su se mnogi, bilo je, morao sam da podnosim, da izdržavam neke teške raznorazne uvrede, verovatno nekih opozicionara ili ljudi koji možda ne vole predsjednika. Možda su bili ljubomorni što niste hteli tamo njihovu stranku. Šta god, ja ne znam, mene ne ulazim u to, ali ja smatram da kao što neko ima pravo da nekog ne voli, isto tako neko ima pravo da nekog voli. Ja ne krijem i mogu da to otvoreno kažem,
ja sam najviše tu bio i ušao zbog predsednika Aleksandra Vučića. Ne toliko zbog stranke, ja se ne razumem, a nisam političar, ali znam njega dobro privatno, znam koliko voli Srbiju, znam koliko energiju ulaže da bi ovoj zemlji bilo bolje. Ja sam to video tada još, samo do 2012. godine sam prvi put njega upoznao, to je sad već ima 9 godina. I sve što on tad pričao i meni, sve on to i sad radi. Njega samo to zanima. I kad čujem tako, znam koliko je pošten, to je isto važno, i znam koliko voli Srbiju, koliko voli ove građane. Ja sad ne pričam kao političar, ja nisam političar, ja pričam kao čovjek, sportista i kao čovjek nekog ko zna. Ko čoveka zna, jer ima neko ko kao, može da priča što će, ne, ja znam kakav je on. Isto tako kad čujem da se priča o njegovom bratu, a ja mogu da kažem, eto, on je moj prijatelj, ja ne znam za mirnijeg, boljeg, divnijeg čoveka od njega. Tužno isto udarati tako, po nečijoj porodici. I onda udarati njega, nemaju pojma ljudi šta je. Ja pa kažem, nikad njegovog Andrija brata nisu videli. Ma ne, nemaju pojma čovek. Pola njih, oni nemaju pojma kako on da izgleda, a pišu po medijima. Kako to komentarišete? Ne mogu da... Ne znaju čoveka, ne znaju, nikad ga nisu u životu videli, pa ne znaju ko je, šta je, pišu. To ide iz sobstvene, kako bi rekao, ne snage, ne znam kako kažem, slabosti u stvari, kontra, i sopstvene neke slabosti i nemoći, pa onda ajde da udarimo nekog da povredimo zato što znaju neko da radi da nešto dobro, da radi nešto loše, potpuno bi drugačije bilo, nego oni sad znaju da, pa smo pričali koliko se investira u zemlju i koliko je zemlja napredovala i koliko smo u, ne znam, GDP ili bruto, BDP, koliko smo napredovali na svakom koraku, koliko su putevi bezbednije, koliko imamo više autoputeva, koliko imamo više fabrika, koliko radnih mesta i tako dalje. Opet ne pričam kao političar, jer nisam i ne razumem se toliko. Ja samo vidim kao građanin, jer sam proputovao ceo svet i vidim da nas drugačije gledaju. Isto tako kad čujem, ja mnogo volim, na primjer, o kumu Nikoli Petroviću se stalno pričaju, ko zna kakve, ne znam ja priča. Meni on jedan od najboljih prijatelja, ja to otvoreno kažem, ja ne znam za poštenog čovjeka od njega, ne znam. A to što je on uspešan biznismen... Pa Ljubomara, on je prebio. Je bio, naravno, on je prebio, čovjek je imao i taj kapital. I sad da on ima dobar auto ili nema, ili ne znam ja šta, ili ima... A što to njih bode? Oni, mislim... Sopstvena neka nemoć Ljubomara, da zato što oni možda nisu uspešni. Ali eto, to... jednostavno, zaboli me kad čujem takve stvari za ljude koje ja znam. Ja ne mogu sada da idem po, da se, ja mogu ovako, eto, u medijima da kažem, ali ne krijem to i ponosan sam što sam njihov prijatelj, što sam uz njih i evo već sam tu 8-9 godina i bit ću, dokle god bude bilo njih, još 100 godina zbog naše dece i zbog budućnosti Srbije, ali dokle god je njih, tu sam ja. Kada osviš pehar, koja je čestitka, ako može da se izdvaja neka, koja ti je najviše onako prirasla srcu? Ne znam, mogu, kad osvijem pehar, imam puno, ja dobijem puno komentara, imam puno fanova na društvenim mrežama i onda od dece su najlepši, dece mi pišu pesme, dece mi crtaju, prave moje automobile kao rođendanske torte. U Italiji se neki par venčavao sa mojim automobilom, prsten je bio na mom automobilu, kad sam vozio Alfa Romeo, na primjer. I tako ima mnogo lepih stvari, a onda opet ima i mnogo ružnih stvari, ne stvari nego ljudi koji ime zbog, da kažemo, te politike ne vole, i onda tu bude mnogo ružnih komentara i vezano za porodicu i za decu i sve, ali eto, ja to nikad nisam ni pominjao, ni trudim se da to ni ne gledam uopšte, da ne pada na tu neku lošu energiju. Ponavljam, svako ima pravo na svoje mišljenje, ja imam pravo da volim predsjednika, neko drugi ima pravo da voli nekog drugoga. Neko ne voli. Ja ne idem da pljujem njega zato što on voli nekog tamo političara drugog, niti bilo šta loše govorim. Čutim, gledam svoje posle da ja napredujem kao ja u životu, a moje je pravo da ja mislim da je on najbolji. E sad, ako vama nije najbolji, vi idite, radite što paže. Mislim, to je jednostavno, svako ima pravo na svoje mišljenje, ja se tu ne bunim, ali znam da sam ja na pravo mesto. Dušane, kad smo spomenuli u jednom kontekstu, eto, nekoliko puta se spomenuli Novaka Đokovića,
Mi znamo da se vi družite sa njim. Da li postoji, eto, šta jednom drugom kažete ti pred izlazak na trku, on pred izlazak na teren? Eto, nešto da podelite iz tih nekih privatnih razgovora. On je ekstremno dečko zaista i produhovljen i inteligentan i načitan on je zaista u nekim, ne mogu se kažete, pozitivno filozofijama koje neki normalan čovjek teško može da razumi. Zaista, opet njegov savjet vas ponekad zbuni kad vam postavi neko pitanje, a opet kad uđete malo dublje u temu, vidite da ima sve smisla šta on priča. Ja od njega mogu da dobijem savjet, on od mene i ne može tako, s obzirom da on zaista bez neke sad, da kažem, iskreno, onako, naravno, iznad mene. Jedino mogu da mu dajem podršku, razvali ih, najjači si i tako dalje. Ali upoznali smo se odavno i jako mi je drago što mi imamo zaista jednog takvog sportistu da nas tako predstavlja. Mi smo se upoznali u Kini 2014. godine, kad sam ja vozio trku za svetsko prvenstvo u Šangaju. I onda smo se nekako dotakli tu, našli, i on želeo da me upozna, da me vidi, ja naravno njega, i onda smo se od tada smo u stalnom kontaktu i dobar sam prijatelj sa njim i sa njegovom braćom, tako da zaista su super momci svi. Onda da mogu nekada očekujem da te zovem da mi ga dovedeš u emisiju. A možemo da probamo sad koliko... Može, probamo. Ali nahvali me malo. Evo još malo kraj emisije. Spomenuli smo u jednom delu koronu. Da li se čuvaš, da li se pridržavaš mera? Da, i baš onako zbog čerkice se jesam vakcinisao. I sad i tu isto, sad kada kažem vakcinisao, onda ovi koji su anti... Kako se kaže to... Vakcinaši ili šta god. Oni koji ne žele da se vakcinišu, dobro. Onda oni krenu da pljuju. Hejteri, da. Dobro. Ali eto, ja sam se vakcinisao, pre svega zbog čerkice koja mi je najvažnija. Ne želim da ne daj Bože nešto u njoj prenesem. Ja nisam imao koronu, jer sam se zaista, svi smo u kući onako imali stroge mere. Kogod da ulazi u kuću je samo su izabrani onako mogli da dođu. Jedino što mi je žao malo čerkice što je mala, sad je baš vreme za druženje i sve, a bojim se da ne bude malo asocijalna, s obzirom da je teško pustiti opet sa drugom decom, jer se nikad ne zna da neko drugo dete nema, da unese u kuću, da unese njoj, da njoj ne bude teško. Kažu, deci nije opasno za decu, ali opet s druge strane imam neke slučaje gde sam čuo da deca imaju opet 39-40 temperaturu, a nekako ja ne želim ni dana da se muči, tako da zaista se svi trudimo i boli me i nervira me kad vidim da se ja toliko pazim ili kogod da se pazi, onda imate neke koji se ne čuvaju i u stvari ne shvataju da su oni potencijalno ubice nekih ljudi. Da, ugrožavaju neke druge ljude, palete ove mere i sve. Ja to kažem, to isto i za automobile, kad kažem za saobraćaj. Ako si ti pijan i seo za automobil da voziš, pa ti idi tamo negde, ako si već rešio da se ubiješ, ide i ubi se, radi nešto drugo, skoči se zgrade, ne znam, sad lupiću bez veze, ali nemoj da rizikuješ nekog drugog, ubit ćeš nekog drugog u saobraćaju koji ni kriv ni dužan. Isto tako, ako ti hoćeš da dobiješ koronu, pa idi pomaži tamo u bolnicu, skini masku i da vidiš kako izgleda doktorima koji se muče. Meni je majka lekar i znam koliko tu ima pacijenata i koliko je sve teško, koliko se požrtvovano sve, da bi se neki koji su neozbiljni pravili neke korona žurke ili ne znam ja šta. Mislim, meni to zaista zvučim kao sad tu neki razredni starešina, direktor škole, pa se derem, ali nego jednostavno mi samo nije jasno kako neko ili neko kao neće stavi masku, šta ti meni imaš, kada ću tebi masku, pa zato što možda mudeš. Pa najbolje građani da počnu se kažnjavaju, jedino to može doći Srbiji. Pa ne znam kako to, malo na zapadu su malo oštrije kazne, sad ovde kod nas naravno ne možemo ni toliko, ali ja bih poštrio sve, ja bih poštrio kazne i za brzu vožnju, i za pijene, i za drogirane. Dobro, to već rade u saobraćaju. Još bih poštrio, da budu velike kazne i da nikom ne padne na pamet da prekrši saobraćaj. Pa evo sad da spitam iz ovog ugla, bolje da se kažnjavaju građani koji se ne pridržavaju mere, nego da se zatvaraju butici, restorani i drugi objekti od koga neka porodica živi.
A ovamo sad, su skupovi, ljudi bez maske, se, ja opet, slažem se, tu treba biti jednako za sve. Ne može da se dozvoli opet neki skup, a da se zatvori možda... Da se zatvori možda, nešto po nečijeg. Opet ne mogu da ulazim ja da mišljenje, ne znam, kriznog štaba ili predsjednika ili šta god, oni misle, oni znaju bolje od mene i tebe, ali bude mi naravno žao ugostitelja, poznajem puno prijatelja, koji su gostitelji, koji vidim da im je jako teško, ali opet ljudi se ne pridržavaju. To je problem. Da ostanemo svi živi i zdravi i da se svi pridržavamo mera. Mi čekamo tebe da gledamo u ovoj godini ako bude neka autotrka. Biće, naravno, vozim šampionat sigurno. Pratit ćemo, želim ti od srca sve najbolje. Vidimo se opet i pozdravi celu tvoju porodicu. Hvala puno također, hvala. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Profil. Gledamo se sledeće nedelje. Od tada ostanite uz televiziju Super Sat. Doviđenja. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.